Šta ti misliš o ovome? Kome? O njoj? Ne. Pa, okej, deo je okej, Rika. Pogubljeno. Pa, brate, znaš kako kad uđe neko, brate, svako se izgubi, brate. Ne znam, brate, nije da me napuše, što mi sašta ne... Sve nešto od kreveta, sve nešto pod moko, sve nešto njanja, sve nešto... Pa, ne znam, meni deo da je moko... Pa, mislim da nije vam što, nego nekako je kao upratano... A ko Nena, Nena deo da je luda, Nena skroz da je... Ko Nena, super, ja s Nenom mogu sve, ona dođe iz vrišti s nama, mi se mi zbije oči jedna druga i da ja s Nenom top. Jasno, Nena. Znaš na čemu si, ona kad si joj drago, ona ti kaže ćao, kad izra kaže maš u pičku mati. Pa je, Nena je opičena, ali s njom može, brate. A je dobro li? E, vodi baš. E, koliko imaš? Koliko imaš? Imaš tu ti falirana, znaš, ti ljudi što mi pričaju. Jedno radi, drugo misle treći, to je najgore. Kako je? Da, baš dosta ima falirana. Znaš, to su najgori ti falirani. Znači, ti što to pričaju jednom drugom. Znaš, me je to nervira, to mi ide na kurac, a ovo ostalo... Znaš, mada svako malo voli da se zakrije, zere na kje. Ne znam, meni je Ana Korać top. Mom, čiji je brat. On isto tako na ti... Napolju, ja? Oku iz glavi, da li mu dan je dobro ko hljeb. Ona mi je ono od starta, ne mijenja mišljenje jedne sekunde. Ona je tako, brate, ona se ne folira, ona je drug, brat. Nju voli kurac za sve na svijetu, jebeju se. Ono ništa, ono daš. Znaš što ja ne volim ođe ove klanove? Ako jedno kaže jedno... Pa vidjela se danas Miki kad je rekao, aj recite, svi su iskočili da kaže. Ti ako uštekaš nešto, ti ona, to ti možeš, a ako neko drugi ušteka, aj onda... Ja stvarno ne štekam. I što bi, znaš, koliko je priča bila za kolo, je bez jebancije. Znači, prije nego što se završio zadatak, Džeka sam ja pitala, Džeka, sve ćeš kolo, pošto je pizdio. I on je rekao kako se zove, kao da ćeš mi posle. Međutim, dobili ste kolu, znači majke mi moje. Ja vidim masu stvari koje neću da kažem. Ali shvataš, moja je, kapiraš. Ali je poenta priča. Prvu noć kad sam ja donijela, rekla, evo, pijte ko vas jebe. Niko nije htio, ja se ujutru ustanem njene. Neđe ko po... Mane ti. Šta? Mane. Ti vidio, ja? On priča, da nije tamo. Šta? On rekao, majke, neko unac, ne vidio kuću ko mi nije rekao. Da je uzao od mene? Da, nego ti zakažu... Pa dobro, ali si mu ti rekao da je moja? Moja rekao da je od tebe. Ali to je fora, na primjer. On od mene sve uzmaš. On kaže, vidi, on dečko, on je napolju nesmiješan. On napolju ne da ga ljudi ne vole, nego to... Očima ga vidjeti ne mogu, znam ja to. Šta ti je, vrati? Znaš koju priču priča? Bani, prije nego što ja ušla ovdje, znaš ti šta priča o njemu? Sve najgore. A on tripuje... Ono tripo da je bitom, da je zvijezda. Jes, ali zar nije podmok ukras od mene kolu koja ti ogoli? Koga? Rašak? Ma, Ana. Ana. Ali bolje ti ako imaš, ako ti ništa nije glibalo, najbolje ti. Jer ne možeš isprati, ono ti je, taj prašak ti je za mašinsko pranje. Ne možeš isprati, nema šanse. I slušaj. Ili kupka. Pojenta priča, ja sam prvi dan... Mojke mi rođene, najviše sam izrezala šal grepe, više ono svi zajedno. Jutri dan sam ugula tri i po vreć. I on posle toga ukrade moju kolu. Dao mi je najmanji budžet. Za žurku mi je dao 100 eura, 100 dinara. Znači, i ukrade moju kolu i još se pofali. Kako ti trebaš da budeš retar, da to uradiš? Tad mi je dao 1000 dinara, zna da mi treba za higijenu 600. Dao mi je 1000 dinara. I krade od mene. Prebolesno. A šta misliš što sam priklonio Neni sad? Zato što mu je brat rekao, dok si bio s Nenom, imao si glasač. Dobro, šta ti je, šta pa on, njega nema. Sad, daš... Njega nema, on ti je Mikijev klovan, razumiješ? A daš kako je Mikijev padavan? Šta je? Mikijev padavan. No, nema šansa da padavan. Pa neće on panu skroz, ali Mikijev pada, ono, oscilira van. Pa vidi, ova njena priča, što ti ima danas rekao. I onda kad se ljudi podu, on kao dođe ti kaže nešto, koji im da jede. Ljudi ja pitam, brat, šta si teo kao ništa? Ne možda uđeš ovdje pred svima da mi kažeš sve šta, znaš kao, ja mu kažem sinoć, priča da smo isti. Kralju, nismo svi isti. Ne. Nismo svi isti. Ako ti imaš, kad god hoćeš cigara, da možda spavaš, ti dođeš odmoran, veselo za sto, ne imaš nikakvu tenziju, ni oko čega. Oni najviše u hotelu jedu, a sve pucaju na druge, razumije? I sad to kad neko vidi, kad im kažu, ne mu zamjeri. Pa je, a sve kradu, sve uzimaju od drugog, sve štekaju. Pričaju za njega, ne gledam, vidim, maca ko, maca je top svega. Ja sam to rekla nekada. Maca fura samo svoju priču, tera svoje, jebeju se.
A sad kažeš, on uveče kad bi spala frka tamo, ja sam rekla, kog mene pitaju, što se vidi, ne, ništa nisam viđala, niti me zanima. Ružno je što si je stisnuo za ruku, ali ne znam koji je povod, ne znam, ja neću da učestvujem, ona i nena. Slušaj, ona i nena. Što je bilo danas za nena? Ona i nena se posveća. Danas si se zaletila na nena, neku noć na mene. Ja sam joj rekla. Zaletili se na Matoru, zaletili se na Boru, na Macu, Kralju. Stani, uspori. Vi non stop, pritom je uzmeš da bi odgledala spot, nabijediš da su se jebali Ana i Janjuš, da bi ti pustili spot. I ona rekla jebali se, nego bili su gore i još onda uhvatio i čuli se zvukovi, čulo se ovo, čulo se ono. Kraljom je čovjek oženjen, ima dijete. I ti zbog spota... Da to uradiš. Slažeš da je neko nešto uradio. Kralju se lažeš. Što je još gore? Nije to da si ti vidio... Da si ti vidio pa rekao. Pa opet. Pa da razmišljaš da kažeš. Nisi ti tu glas razuma da pričaš. Nego slažeš. A naljutili se na ovu, kako se zove, Lunu i Slovu, kad su oni rekli da su imali seks. Znači, neko nije ludi, pa isto kada što mene Bane neku noć došao tu s pričom kako ovo, ono, Arsa priča ovo za mene, Arsa priča ono, znači čovjek je pričao priču koja blage veze nema, jebe se mene zato, nego jednostavno neću da učestvujem u tome. Ružno je Miljane da priča nešto iz spoljnog svijeta. Ja nisam bio u kazinu kad je Zorica Marković pjevala. Nisam bio u kazinu uopšte. On dolazi i kaže, Miki, mene Miki sinoć kaže. Šta sam? Da si kao gađao jelno limenkama. Ne, ja sam bacio limenke u ćošak gdje bacam uvijek limenke u ćošak. I Jelena je, znači, limenke su letali jedno metar od nje. Ja sam tu da je pogoću gađu limenkama, ja Jelena. To su laže. Ljudi vidi je napolju. A ja da sam u Teodoru povrijedio, da sam Jelena pogodio limenku. Ja bi, stiglo bi pismo. Sve te laže je samo pljuvanje po produkciji, po ljudima koji gledaju nas. Mi smo ozvučeni, kamere su tu. Pa sve se čuje. Pa to je ona priča što, evo, mislim, realno imaš, brate, četvero djece. Došla je tu priča neku noć, mene drkaju tu za Jacksona. Ja sam samo odradila što je mene odgovaralo. Ja sam takav tip, sve što hoće, to mogu. Sad kreće priča kako ja pukla za Jacksona. Moram, okej, drago. Pa šta si jebe, Jackson, šta to je tu? Jesi ti slobodna, jesi ti udat? Ali ne, no, čekaj. Ali ne, nego poenta priča je sad. Dolazi Zorana, Andrijana, mi ga spasili od tebe, ti bi ovo... Slušaj, mene baš... Znaš kako mene Biljana... Šta je on, malo ljeta? A to je fora. Oni se s njim sprdaju kralju. Oni meni kralju ništa... Ne, Jackson, Jackson boli kralju. Ne, Jackson, ne, Jackson. Mi smo došli. Njega baš briga boli, svataš isto koliko mene boli. Mi smo došli ovdje sa strane. Pojete priče u okolini. Oni ništa vidjeli nije. Oni su već formirano društvo. Ja bi se zabrinuo za sebe kada bi se ovdje prijatelju s njim ljudima. Poštuje se s Matorom, poštuje se s Janjušom, Anu znamo od ranije. Ike znamo da ranije, ne odgovara mi kako se ponašao, nije malo. Ako sam ja korektan prema tebi, ne možeš ti biti nekorektan prema meni, zato što sam ja Bane tu ukazujem neke stvari. To što on tebi potrčko, što ti... Jeste, i on dođe tu i priča neke priče koje nemaju veze, a ja, na primjer, znam hiljadu informacija s polješnjeg svijeta, nikad ništa nisam ništa rekao. On je meni rekao, kad jebaću ja njemu mamu u pičku, stavit ga da bude potrčko. On tim riječima rekao, jebaću mu ja mater u pičku. Jedno večer me tu izvrijeđu. Ja mu rekao, nema problema, vidjet ćeš za ovo. I to je to. Onda je on očeo kod Mikija. Na meni Miki kaže kao, nemoj da ga diraš. Ja rekao, okej. Sad je opet uzeo, počeo da laže. Pa od meni je rekao, majke mi pravo noć kad sam ušla, kad smo bili na sastanku, rekao mi je da zna da je Sara bila s dva muškarca. Posle mi je rekla za pismo, nijesam rekla za pismo, ti znaš da sam ja luda. Kad nešto kažem, ja ću uvijek potvrdi kako sam rekla. Ne, ima priča da ona bila sa ovim. Nemam, samo to. E, hvala. Matka je podijelila svega. Matka, kakav je to Bade Mantilnoj? Odakle ti ovo? Tvoja, jel? Pa kupila. Pa kupila sebi drugu, jel? E, hvala ti. Detalj za kurac. Pa ne volja, šta će bolje kako ne? Bolje ništa nego. Ja kad sam došao, brate, kupao ovo. Ja imam, Mina mi dala na jednom. Mina isto čovjek, ja njoj dala uloške. Ma, Mina znamo prije. Ja joj dala uloške. Mina je dobra, Mina bi ti dušu dala, ali je tu pala pod utjecaj njihova naša. Znaš šta, on će od Onda nema kamere. A to je to. I to je to, Miljan, ja sam to provala. A mene briga boli sva ta što. Njega je Anđela dovela od Anđela, njega je napravila. O čemu pričaš, pa šta, o čemu pričaš? Ja sam se vani obkladila da ću ga dovesti kod mene u Greve.
biti, a da ništa neće biti, majke. I mene drug kaže, ako to uradiš, ljubičasta ti ne gine. I prije neku noć, pa ja, svataš, ja vidim sve, ja, svataš, ja sam zaujalica, Miljane. Što se tiče tog matanja, sa žena, mene to ne zaujalim. Ušte nije bilo matanje, majke, ništa nije bilo. On je došao, bio mu u krevetu, ja sam češkala s njim. Ja sam uženjen, imam porodicu, iz te strane me ne zanima nikakva auto priča. A oni, mladi momci, oni mogu da radi što god hoće, da prave što god hoće. Znam, ali koji je spog blamiran tu, majke, to oni tamo vuku ga, meni presmiješno. A ja, Miljane, mrtva sam, i oni mene jutri dan kažu, ti si bila mrtva pijena, ja čitavu noć nosim flašu, onda tamo te pijem. I šta sad ja treba, Miljane, da ja kažem, nije to tako ovako, sunce je zeleno, nije plavo, je crveno, a ovo, prike mene, što ti kažeš, ja mogu da radi što god hoću, niti me čekaju žena, ni djeca, ako me dečko čeka, čeka, ako me ne čeka, šta me briga, bit će drugi. Ali kapiraš, ja mislim da je moj dečko umiro smijen, moj dečko je vidio kako se ja sprda. Ali nije, ja ti ponovo kažem, ja čak se strašno poštujem. Ja kad sam s tobom pokačila prvi put, mene je ono krenuo i samo rekao, dragice, razočaravaš. Ti si mene drkao za palačinke, jer sam ja palačinke pravila. Prvu noć ti si rekao da si ti, ali nebitno. Ja sad, kad sam ispizdila na tebe, meni se samo rekao, dragice, razočaravaš me, kunajem ti se. Ja sam se ukočila iste sekunde, zato što znam da on, shvataš da je kvalitetna ličnost. A to što su oni sad napravili sprdnju od toga, mene baš briga, ja što neću da se pravda. To su oni bile to vidjeti, da ti kažem. Ali čekaj, ali kako možeš doći nekom u kreve da nekog vučeš? Ima nešto tu između sebe, to da, ne želim, ne ulazim u te priče. Pa ne želim nije, ali sad mislim, dođeš i vučeš nekog iz nečijeg kreveta i onda tom nekom kažeš kako je on nešto uradilo. Alo, jesam ja bila u njegovom ili onom, on mi svini. A i što ti kažeš, brate, da ne znam šta da je bilo. To je njegov meni Bane ulazi unutra i Bane kao kako padam nisko. Pa ja pala nisko da sam s njim. On dečko ne postoji. Pa to, to. A vjeruj mi, posle ove priče, znaš kada će otići Nemanja? Znaš kada će otići za jedno dva mjeseca? Ma nema veze to. Evo ti govorim za ovo. Jer je Nemanja ne postoji. On ti ode, on ti vamo priča jedno radi ti drugo. Ima to njih pa... Znaš šta je sam, ja recimo imam ljudima s kojima sam skroz okej, a koje zna da, znaš, da ovaj... da jedno radi, drugo misli, treće i govori, znaš. Znaš se opravim budala, znaš. Ali, na primjer, mene Boro, Boro svaki dan kaže ti tu nećeš da šediš kad se mi vratimo, naš klan, tu ne možeš da šediš. Pa onda dođe, pa... Ja, ovo su prisvojili dosta stvari. Pa mi šede kod njih hoće. Ja u sinoću na krevetu, ja rekla, ustani.